da će naš... Ma, to samo budala može misliti. Dakle, ja sam to rekao nekog. Zašto Lavrov sad reagira, to je njegova stvar, šta im to može pomoći? To je njihova stvar, oni su agresori u Ukrajini, to je to. A šta se sve događalo od 2014. do danas, bolje da o to ne ulazimo.